izabrali ste bračnog druga. Odabrali odelo i venčanicu. Imate kumu i kuma. Ali razmišljate gde će trenutak iz mašte da postane stvarnost. Hotel Radmilovac. Za slike i snova. Da i potomci budu ponosni. Više od 90 godina odlučili smo da stvorimo brend i proizvode koji će se visokim kvalitetom izdvojiti od ostalih. Neprestano ulažući u proizvodnju, konstantno se usavršavajući, polako smo krčili svoj put i proširivali asortiman. Spojem iskustva, tradicije i kvaliteta, sa željom da ispred sebe vidimo zadovoljne kupce, proizveli smo sada već prepoznatljive artikle. Domaći kvalitet bez kompromisa. Niva, kupujmo domaće. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije. Trajno rešavanje hemoroida THD metodom. Operacija vena bez reza, vodenom parom, radiotalasima, laserom. Estetska hirurgija, jedini na Balkanu, uvećanje dojki sopstvenom mašću, Brava sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničevska 13, Beograd. Mi smo na neki način lider u ovome što radimo. Konstantno tragamo za novitetima i inovativnom uslugom. Već 10 godina, zajedno sa NBG Leasingom, omogućavamo prodaju muzičke i audio opreme na leasing. A od ove godine, samostalni muzičari i pravna lica mogu kupovati na 24 rate, bez odlaska u leasing kuću, bez dodatne dokumentacije. Plus, svaki uređaj je potpuno osiguran. Sky Music Center. Pijte bez prestanka, bez teških balona, bez PVC ambalaže, bez dopune. Vruća i hladna, čista, zdrava, najbolja i najbezbednija voda na dodir. U vašem domu, poslovnom prostoru, u vašoj kancelariji. I u vašoj čaši zdravlja. Aquanatura. Razmišljam da u firmi pređemo na GEDAT antivirus. To je kvalitetan nemački softver i uliva mi poverenje. Ma definitivno. GData. www.singi.rs. Zakorači u svit senzualnih boja. Pojačaj raspoloženje. Savršenom nijansom. Koja ističe tvoj jedinstven stil. I dočarava nam misterioznost koju nosiš u sebi. Ja, u svom stilu. Golden Rose. Style in makeup. Predstavljam vam televiziju koju gledate bilo gde u svetu. Net TV Plus. Najveći broj naših kanala, nacionalni, sportski, filmski, dečiji, informativni, zabavni, ma ima sve. Sve što ti treba je internet i Net TV Plus box. I tvoj televizor ima preko 200 kanala. Ovo je najbolji trenutak da pozoveš, jer sada je 50% niža cena boksa. I obavezno nas preporučite prijateljima, jer dobijate jedan mesec besplatno. Oboje. Pogledaj ovde i telefon u ruke. Pozovi odmah ili poseti nettvplus.com. To je naša televizija bilo gde u svetu. To je Net TV Plus. Prima internacionalnu školu pohađaju deca uzrasta od 2 do 18 godina. Đaci pohađaju britanski plan i program sertifikovan od strane Cambridge. Profesori ove škole su visoko obrazovani kadar iz svih krajeva sveta, a sva nastava se odvija na engleskom jeziku. Misija škole je da obezbedi najbolje međunarodno obrazovanje u bezbednom okruženju. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnina Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo.
Solistički koncert Ane Bekute. Ane Bekute. Opraštam ti, Zlatiborske zore. Tradicionalni koncert Ane Bekute u Beogradu 18. oktobra, Sava Centar, 20 časova. Serijal Klub šampiona je ekskluzivna emisija kroz koju je autor i voditelj Mirjana Pavlović ugostila proslavljene sportiste koji su ostavili trag na našem sportskom nebu. Emisiju možete pogledati premijerno svakog četvrtka u 21 čas. Emisija Klub šampiona. Za Beograd u novom terminu svakog radnog dana od 16:30 na televiziji Naša. I kako sam najavio, dakle, nastavljamo priču, a promenili su se gosti kao u hokeju, leteća izmena. Baš nije pretrano leteća s obzirom na mogućnost da letimo nas dvojica. Sad ćete vidjeti o kome se radi gospodin Ivan Jegorović. Novostoličani, relativno novostoličani, VD, direktor, ajdemo sada, Sportsko-kulturnog centra. Tako je. E sad, to je jedna baš ovako vrlo velika tema i u ime svih onih koji tamo žive, ja se zaista kažem u ime svih Obrenovčana, hvala puno na tom angažovanju, na tome što je Obrenovac posle svih onih užasnih poplova zaista dobio jedno zdanje, čak dva zdanja, pardon, kojima može se ponosi i gde može nekako da zadovoljava svoje osnovne kulturološke, kulturne potrebe, ali i sportske, jer tako tu su protkano je to sve. Ajde da čujemo polako, pre svega kako ste, gospodine Ivane Jegoroviću? Pa evo, kažem kako si. Zaista dobro, uvijek se trudim da budem dobro. Pre svega hvala na pozivu. Zaista imamo onako interesantnih tema da se dotaknemo. Sportsko-kulturni centar je posljednji objekat u Obrenovcu koji je obnovljen od poplava i nekako se time zatvorila sva ta ružna priča o poplavama, upravo tako. Jednostavno, prioritet je bio da se obnove neke kuće, da se obnove one ustanove koje su od opšteg interesa, kao što su domovi zdravlja, škole, obdanište i sve ostalo. I to je u prvi mah obnovljeno, dakle u prvih nekoliko mjeseci. Zatim je išla obnova privatnih kuća i na kraju ono što je nekako životno najmanje bitno, a nama ljudima koji se bavimo time zaista najviše bitno, to su ustanove kulture i sporta. I evo danas ta ustanova kulture i sporta u Obrenovcu, dakle Sportsko-kulturni centar, izgleda zaista fenomenalno. Zahvalio bi se ljudima prvo iz Vlade Srbije koji su nas podržali i uz pomoć Norveške ambasade uspeli da iznađu sredstva kako bismo mi taj dom kulture, odnosno Sportsko-kulturni centar, ceo priveli nameni. Ne samo smo ga priveli nameni, već on danas izgleda mnogo lepše nego što izgledao ranije. Konstantno imamo sjajne programe, konstantno imamo sve ono što je potrebno našem gradu i polako smo taj dom kulture uspeli da vratimo u život i naše sugrađane u njega. Inače, ružno je možda da se, a možda i nije, da se podsjetimo malo kako je to sve u jednom trenutku. O jednoj idilične priče kad je Obrenovac u pitanju, znam koliko smo često odlazili, ja se izvinjavam, na pijacu. Ozbiljno. Obrenovačku pijacu koja je dva puta jeftinija od Beogradske. Kad pogledate od kiselog kupusa do sira, kajmaka i tako dalje, pa onda u jednom trenutku se događa užas, kao da se svetska neka apokalipsa sručila na Obrenovac, na ceo taj kraj. I dogodilo se ono što nikako nismo mogli da shvatimo da se događa. Pa su onda ljudi pokazali visok nivo svesti, pogotovo mladi. Posebno ćemo možda o njima da pričamo, koji su tada
sve nas skeptične razuverili, ulatili se bilo čega, otišli bilo gde, odnosno gde su im rekli i nisu pitali koliko i zašto, ali su otišli da pomažu. To je posebna tema. Ali sad predlažem da se podsjetimo kako je to izgledalo 2014. godine u maju mesecu. Da se podsjetimo zbog toga da biste shvatili šta se sve za dve godine uradilo. Da bismo svi shvatili koliko je, nažalost, ova vlada, umjesto da dobije neke booster rakete, da što pre učini sve ono što je u domenu mogućeg da Srbija se oporavi, takođe urušavana decenijama. Od jedan puta je sve to se zaustavilo, ali samo dve godine su u pitanju da bi se sve dovelo na jedan možda i bolji nivo nego pre toga. Ajmo samo da se podsjetimo, ali ostavite nam otvoren mikrofon u studiju. Čovjek koji je tamo tada nije znao za sebe, jedan od onih koji su bili heroji tada, da biste videli šta, sa čim su se oni tada suočili, sukobili. Broj 7. Tone, ovo je snimci televizije Mag, tako je. Ali sve jedno, ajde da se malo podsjetimo i prisjetimo. Pa evo, ovo je početak, prvi dan, odnosno noć pred poplavu. Barička reka je tada nešto što je prvo nabujalo i mi smo išli tamo zajedno sa gradonačelnikom i predsednikom opštine da spašamo, spasiti može. Ovo su kadrovi, dakle ovo je to prvo jutro kada je voda ušla poput tsunamija u naš grad. Jednostavno, evo je opština. Ovo je opština, vidite da je preko automobila voda bila. Prosto nepojmljivo kad vi sad iz ove perspektive gledate, evo ja se naježim i sad... Dve godine samo, Ivane. Jeste, upravo danas kada prođete kroz Obrenovac, na svu sreću i na moju veliku radost, uopšte ne vidite tragove poplave, što je najvažnije. Vidit ćemo i to. Danas naš grad izgleda mnogo lepše nego u ovim momentima. U svakom slučaju, ovo su kadrovi koji dokazuju da uopšte nisi preterivao malo pre kada si rekao da je u pitanju bila apokalipsa. Ovo je zaista bilo nešto što je nepojmljivo i neshvatljivo ni do današnjeg dana kako i zašto, ali jednostavno se desilo i mislim da smo svi zajedno izvukli jedan nauk i da od tada pa do danas smo mnogo radili na preventivi, na učenju, na pripremanju, da se ne daj Bože ovakva stvar više nikad ne desi. Da li se neće desiti? Znači, šta je sve urađeno upravo kada je ta preventiva u pitanju? Vidimo da su svi bili angažovani, od vojske, policije, omladine, svih vas koji ste tamo bili angažovani, svih mogućih ljudi, mladih, starih, bilo kakvih kategorija, ali spaslo se maksimalno. Bilo je tada i onih zlonamernih. A uvek ima ljudi koji su zlonamerni. Drugo, ne možete vi kada neko izgubi nešto što je ceo život stvarao, kada nema ni jednu jedinu uspomenu preko jedne noći, upravo tako. Ne možete vi očekivati od tog čoveka da bude slatkorečiv i da bude na bilo koji način srećan što se to dogodilo. Ono što smo mi uradili jeste da smo dali apsolutno sve od sebe da noćima, danima, mesecima, evo dve godine nismo spavali kako bismo obnovili grad. Dakle, možda postoji još nekoliko kuća koje nisu do kraja obnovljene, ali sve su u funkcionalnom stanju. Dakle, svi ljudi mogu danas živeti u svojim kućama, neki bolje, neki lošije, u zavisnosti od situacije, ali sigurno je to da smo izvukli maksimum iz i Evropske unije i države. Evo, premijer je preko 30 puta bio kod nas. To treba reći. Zbog onih, ja sam rekao, zlonamernih koji su tada pisali da se leševi odvoze pa spaljaju u nekim pećima, da je nekoliko hiljada, ne znam, udaljenih, da je ne znam ovo, da je ne znam ono. Tome ja pričam. O tim zlonamernima koji su i to iskoristili za neke političke bitke. Upravo, nažalost, i kada je najteže, evo, svetao primjer su ti mladi ljudi koji su zaista dali bukvalno sebe u celom tom delu te poplave, pokušavajući da spasu ljude, zatim obnove grad, sredi i sve nešto pozitivno. I onda druga slika su ti neki zlonamerni ljudi koji koriste i ovakve slike da se politički obračunaju sa političkim protivnicima i to je, ja nemam pogrdnu reč kojom bih opisao to. Nećemo da koristimo takve reči danas, mada znamo na što mislimo i samo da kažem, svi ti koji su to za bilo čiji račun time bavili ili to radili, jednostavno trebalo bi da ih je zaista sramota. Znate, gledalcima se obraćam, jeste, istina je, kada su Škoti, recimo Englezi, u pitanju,
postoji to neka rivalitet, pa kažu čak neki tako jedna žestoka mržnja među njima, ali znate šta, kada neko nešto udari od ozgo, od ozdo ili sa strane, mislim na recimo neke ratne uslove, a ovo jesu bili ratni uslovi, e onda znate kako se oni zovu? Onda oni kažu mi smo Britanci i ko jedan su zajedno. E, to je možda ključna stavka u ovoj, nemojte to da se više dogodi nikada. Pre svega mislim na ovakve tsunamije, na ovakve nepogode, a onda mislim kad se tako nešto ipak dogodi, da onda budemo zajedno, svi zajedno, a ne na taj način da koristimo to za nekih sitnih, užasnih... Kroz istoriju smo naučili da je jako bitno da su Srbi složni. Veliki broj naših sugrađana u ovim momentima teškim po nas su bili zaista složni. Uspeli smo u nameri prvo da spasemo ljude, da obnovimo grad. Postoji taj neki mali deo tih ljudi koje smo upravo pominjali, ali eto, brišni... Dobro, ne mogu da ih ne pomenem. Sećam se toga živo, ti si tu, pa sećaš se sam. Sećam se, naravno. Ti si bili užasni, dakle, pa onda preko... Ajde, nećemo toga. Ajde, ajmo sad o nečemu što posle toga... Onda počinju dani... obnove, dani čišćenja, dani... Kako sve to izgledalo? Dakle, pretila je epidemija. Užasno je bilo tog sve gledati. Mnogo je bilo podeljene stoke i tako dalje, tako dalje. Pa, ono što mogu da kažem da se štab organizovao jako brzo i da u nekim neljudskim uslovima je počeo sve to da funkcioniše. Ono što je bilo prvo i najvažnije jeste sprečiti epidemiju posle evakuacije ljudi, zato što je tu voda ne samo što se izlile reke, već i kanalizacija i sve ostalo, mnogo udaljene stoke, mnogo đubreta, mnogo svega po ulicama. Smrad, pa da. Upravo tako. Dakle, ponavljam opet, vlada Srbije imala jedan organizovan štab zajedno sa našim opštinskim. Sve je počišćeno u rekordnom roku i ljudi su se već veoma brzo, znači neki su nam prognozirali, stručnjaci, da godinu dana se ljudi neće vratiti u grad. Dakle, ljudi su se vrlo brzo vratili u svoje kuće i počeli svoje kuće da sređuju. I sada ja predlažem, Ivane, imamo dovoljno vremena da sad pogledamo neke kadrove koje su snimljeni pre mesec, dva dana u Obrenovcu, letos, da vidite kako danas izgleda Obrenovac. Broj 6. Opet, naravno, komentar sada odavde. To je taj isti Obrenovac dve godine posle. A evo, vidite... Ja ne mogu da kažem, ali mislim, vidite da život cveta. Dakle, ono što jeste činjenica da se sve obnovilo, da su ljudi normalno se vratili na svoje poslove, svoje kuće. Da dece ima i te kako na našim trgovima, na ulicama, na igralištima. Da smo sve što smo mogli da obnovimo vezano i za ta igrališta i za sve da smo obnovili. I danas... Ponovit ću još jednom, Obrenovac nema ni jedan trag te poplave, osim tih nekih naših tragova u duši, u sećanju. Ali što se tiče fizičkih tragova, hvala Bogu, danas ih više nema ili bar nisu vidljivi. Samo i dve godine, moram, ja to stano kao papagaj ponavljam. Znate šta je dve godine? Dve godine dva puta po jedna. Nemojte misliti da se šalim. Evo, od prošle godine, sad će nova godina za mesec, dva dana. Dakle, ovako to prozuji, dakle, ovako to prođe. I to ne može stano. Građevinska sezona ne traje 12 meseci. Tako je, traje dok je lepo vreme. Traje dok je lepo vreme. Kad nije lepo vreme, ne možeš da zidaš, ne možeš da betoniraš, ne možeš ništa. E, zato kažem da je ovo herojski, brzo i udarnički urađeno. Koliko su ljudi bili, ajde tako kažem, strpljivi, koliko su shvatali situaciju? Da vam kažem, najiskreniji, zaista sam ponosan na naše sugrađane. Ponosan sam zato što posle dve godine nemamo nijednu zloupotrebu. Prvo od strane javnih službenika, zloupotrebu sestava kojim smo raspolagali, odnosno obnavljali grad, dakle nijedna jedina zloupotreba današnjeg dana. Sugrađani su bili jako strpljivi, postojala je neka vrsta nervoze, kad će, kako će, dosta je i kasnila zbog tih nekih procedura, sredstva od Evropske unije i tako dalje. Ali cela država se sjatila kod nas, dakle na ovom primjeru se pokazala zrelost države i mi kao jedna ispostava države, dakle opština, uspeli smo... Ispostava države, pa upravo tako. Može se kaži. Uspeli smo zajedno sa njima da sve to nekako neutrališemo. Nama je ovde u gostima bio, ja se nadam da će nam biti u petak, Vasilije Perić,
Dakle, načelnik opštine Ugljevik, koji je ispričao neke svoje iskustva, čestitamo na pobedi, on je čovjek pobedio ponovo, narod mu je dao mandat, i sad priča mi o tome. Znači, narod to prepozna narod, pa onda kad dođe do tog odmeravanja snaga, da glas onome koji je zaista to zaslužio, a ne nekima koji su bili, a još jednom samo i neću više zlonamerni, i pokušavali da izmešetare. Idemo dalje sa tom pričom. Znači, redosled poteza je bio prvo da se očisti grad. Prvo da se očisti grad, zatim ustanove od vitalne važnosti kao što su domovi zdravlja, kao što su škole, kao što su obdaništa. Koliko je to trajalo upravo ova faza? Ta faza je neverovatno brzo odrađena, u nekih par meseci, dakle, tako je sve odrađeno, i svi su ti, neki čak i posle mesec dana, neki čak i posle 20-ak dana su stavljeni u funkciju, i to se dorađivalo, sređivalo. Uglavnom, vrlo brzo smo pokrenuli sve vitalne ustanove u opštini Obrenovac. Druga faza je bila sređivanje kuća. Tu smo sredstva dobili od Evropske unije uz pomoć naše države. Dobro. I ta sredstva su dodeljivana u vidu novčanih sredstava našim građanima, odnosno u vidu nekih radova u nekom drugom krugu. Evo sad imamo neki treći krug. Obuhvaćene su i sada kuće koje, neki deo kuće tih nije sređen, pa i sada se to su majstori na terenu i sređuju te neke. Iskoristite priliku da pozovete, da pitate vašeg sugrađanina, mislim, Obrenovčane pre svega, ukoliko imate neko pitanje, budući da je bio i pomoćnik predsjednika opštine. I sada dolazimo malo i u tu priču, ulazimo tu, nedavno je otvorena ta sportska hala, odnosno Dom kulture, ali o tome ćemo da pričamo. Samo da završimo ovaj deo. Doći ćemo i do našeg razloga za današnje druženje, a to je upravo taj posljednji, ta jagoda na toj torti koja se zvala obnova Obrenovca dvogodišnja, kada je otvoreno i ovo što kažete vi, odnosno svi vi, ti, da je to bilo najmanje važno, a preko potrebno. Može tako da se kaže? Eto, upravo tako. Upravo tako. Sportsko-kulturni centar je žila kucavica sporta i kulture u opštini Obrenovac, i upravo bez tog preduzeća, bez sportske hale, bez pozorišne sale, bez bioskopske sale, bez naših bazena, bez svega onoga što je u okviru našeg preduzeća, Obrenovac ne može da funkcioniše na najbolje moguće način. A šta je sa njim stadionom kad se ulazi Obrenovac pre puta hotela? Je li on živ? Jeste, stadion fudbalskog kluba Radnički. Fudbalski klub Radnički funkcioniše, takmiči se, ostvaruje zapažene rezultate, napravljeni su neki planovi za sledeću godinu. Ideja nam je da taj stadion... Ideja je da taj stadion sledeću godinu, ukoliko opet bude sredstava, jer sve se danas zasniva na nekim financijama, da taj stadion upodobimo, sredimo i da ga napravimo da bude za međunarodne utakmice, kako bi tu mogla da igra i neka mlada reprezentacija i da privlačimo i strane ekipe na pripreme, jer uskoro će i hotel biti rekonstruisan. Upravo to, preko puta je hotel, da, bilo bi logično da to sad bude povezano. Tako je. U planu je da se u okviru preduzeća kojim rukovodim napravi aqua park, dakle da se prošire bazeni za sledeću godinu, i to je jedna lepa stvar, i to će biti ceo jedan zaokružen ulaz u centar, odnosno u Obrenovac. Dakle, imat ćemo s jedne strane bazene i aqua park, pored toga hotel, planira se jedan tržni centar preko puta otvoreni, veliki, po uzoru na one evropske i svetske. Stadion, tu je Zabranska šuma blizu i reka Sava, tako da će ceo taj jedan banjski kompleks, da ne zaboravim, također, ceo taj jedan ulaz u grad dobiti mnogo lepši oblik nego što je to danas, i na taj način moći ćemo privučemo turiste koje bukvalno nikada nismo imali u Obrenovcu. Ali, da biste privukli turiste, jedna mi je bila ta priča, ja bih je ponovo inicirao, pijaca je fantastična. I sad šta? Hajde ovako, nama treba tamo nekih, hajde da teramo umereno i po propisima, 15-20 minuta, ljudi moji, isplati se, verujte mi. Dakle, odiš na pijacu i sad kako da zaokružimo celu tu priču? Evo ovako, ubacite u te projekte i pijacu. Zašto? Zato što tu je blizu pijačica, pa onda tu na tim izletištima, kao na košutnjaku ovde, oni drveni stočići sa onim drvenim krovojićima, klupice, pa lepo kupiš kajmaka, lepo nije koba. Ljudi moji, roštilj na otvorenom. Pa nisu ludi ovi naši Beograđani, često tamo po košutnjaku to možeš da vidiš.
Da gore na Vidikovcu i tako da je. Jako interesantna ideja, kad si pomenuo pijacu. Pijaca je to, bre, to, nama, Beograđanima, to je tu, a ni, ljudi, mada da se ne dosete onda ovi pa da dignu cene, jel da? Želim da te obavestim da i tebe i naše gledalce, da ćemo već u sljedećoj godini, dakle, projekat je završen, rekonstrukcije pijace. U sljedećoj godini ta pijaca će izgledati po uzoru na svetske pijace. Tako da, Obrenovac se gradi i radi se. I ovaj... Nek mi bude oprošteno, ja razmišljam ovako malo, tako malo šire. Tako da će to biti jedna lepa pijaca, oće. Tako da pozivamo sve. A što se uveže to u tu priču, da? Kako da ne, kako da ne. Jer ovaj, tu je jedan moj drugar, mlad jedan čovjek koji je tamo, ne znam kako se zove mesara, nije ni važno, neko bi rekao reklama, ali stvarno uđeš unutra i ne znaš gde da gledaš, ono, ja Sirija stanjena, fenomenalno sve to izgleda. I kad pogledaš scenu, onda se ovako, kucaš se malo ovako pogleda i kažeš, o Bože, da li je moguće da to sve košta duplo jeftinije nego u Beogradu. Skoro sve. Toliko o tome. Hajmo sada da se vratimo mi našoj sportskoj sali, odnosno da se vratimo malo našem Obrenovcu koji je odnedavno bogatiji za ono što je imao, ali sada mnogo lepše. Prvo ovako, tvoj put od pomoćnika predsjednika opštine do direktora, u ovom trenutku još uvijek VD, je li tako? Ovako jedne značajne institucije kako je Centar za sport i za kulturu, jednog takvog grada kao što je Obrenovac. Kako je to izgledalo i kada ti je neko rekao i ko ti je rekao i ko je ponudio i kako je došlo do tog puta preko ulice, ali u svakom slučaju ti si znao sa čime gde ulaziš, ili da? Jesam, znao sam sa čime se hvatam u koštac. Aj tako, a može i tako. Jesam. Analizirao sam, poznajem rad tog preduzeća dugi niz godina zato što sam jedan od resora koji sam vodio u opštini kao pomoćnik predsjednika bio i sport. Tako da ušao sam na mesto koje sam poznavao. Dakle, poznajem rad javnog preduzeća Sportsko-kulturni centar i kada sam razmišljao da li da prihvatim to mesto na predlog predsjednika opštine, duboku sam analizu napravio šta je to što bi ja mogao da pružim tom preduzeću, šta je to čime bih mogao da unapredim rad tog preduzeća, osim neke moje, slobodno mogu da se izrazim, ma kako to zvučalo, sulude energije koju ispoljavam kroz svoj rad. Ja sam neko ko je gotovo čitav život u sportu, počeo sam od takmičara preko trenera, predsjednika kluba, sport je kickboks i savate. Tako je, bravo. Dakle, prošao sam ceo sistem sporta, danas sam predsjednik Savate Saveza Beograda, potpredsjednik kickboks Saveza Beograda i generalni sekretar Savate Saveza Srbije. To je posebna priča. I kroz taj neki rad također sam sistem sporta potpuno savladao, jer dve trećine oblasti kojima se bavi preduzeće Sportsko-kulturni centar jeste sport. I prosto u toj nekoj branši zaista nemam nikakve nedoumice ni nepoznanice i to je bio jedan razlog više što sam prihvatio taj poziv. Kultura je nešto što jednostavno svaki čovjek osjeća u sebi, živi, voli na ovaj ili na onaj način. Ja sam neko koji je odgledao na stotine pozorišnih predstava, bioskop, ja ne znam... Eto, bioskop se malo vratio nekako u narod, ali jedno vrijeme je bio potpuno zamro. Ja sam i tada... Evo, kod nas su bioskopske sale pune, hvala Bogu. Ja sam i tada obožavao taj bioskop i eto, nekako mi je sve to leglo kada se sve to sklopilo u jednu celinu. I ono što je plan za sljedeću godinu, pored tih nekih infrastrukturnih radova, jeste da naše sugrađane, građane Obrenovca, ali i građane Beograda, vratimo u Sportsko-kulturni centar, u bioskop, u pozorište, ali evo, oni se već sami vraćaju, raspituju se. Programe smo pripremili za jesen i za zimu i verujte da će biti jako interesantno za sve. Ajmo malo slikom sada da se podsjetimo kako to sve izgledalo kad je otvaranje SKC u Obrenovcu. Pre svega da idemo tu reportažu, to je broj 3. Da pogledamo tu jednu reportažu, pa ćemo da se vratimo u studio i tako idemo redom. Broj 3. Evo je pozorišna sala. Biće reportaž. Dajte ton. Ima ton. I poštovaoca kulturnih i sportskih manifestacija, ovo srce Obrenovca će biti otvoreno. Zaista smo se svi uželeli Doma kulture i naših sadržaja koji su onako... Svaki Obrenovčanin se može pronaći u nekom od sadržaja, kako sportski, tako i kulturni. Ako svaki živi organizam ima srce,
onda je ovo srce našeg grada Obrenovca. Ako je Obrenovac živi organizam, ovo je zaista srce našeg grada i zaista smo svi bili tužni i falilo nam je nešto ove dve godine, ali evo danas je svečano otvaranje. Pozivamo sve sugrađane da nam se pridruže u 12 sati na sajmu sporta i na koncertu nakon toga. Dom kulture je objekat koji će već od sutrašnjeg dana početi svoje programe onako blistave i sjajne kao što je to nekada bilo i zaista smatram da smo jedna od najvažnijih kulturnih i sportskih ustanova, ne samo u Obrenovcu, već i na teritoriji Beograda. Premijer Srbije Aleksandar Vučić, Siniša Mali, gradonačelnik grada Beograda, danas će doći da svečano sa vama i predsednikom gradske opštine Obrenovac Miroslavom Čučkovićem i otvore ovo divno zdanje. Bilo je mnogo rada u poslednje vreme. Pa prosto mi tim ljudima zaista dugujemo veliku zahvalnost, jer ne samo da su nam pomogli da nađemo donatore i da ovaj Dom kulture privedemo svoje nameni, već i to su ljudi koji su uz nas bili sve vreme poplava i posle poplava i zaista mi je drago što ćemo danas moći u ovakvom objektu da ih ugostimo i da im predstavimo sve ono što smo uradili za ovo vreme. Eto, poštovani gledalci, videli ste predpremijerno kako izgleda svečana sala Doma kulture, a sada se nalazimo u sportskoj hali na radost svih ljubitelja sporta. Ivane, ovo izgleda fenomenalno. Pa evo, ovo je infrastruktura za akciju Šta treniraš ili ti sajam sporta. Imaćemo sve obrenovačke klubove danas ovde prisutne. Uz pomoć Sportskog saveza Srbije i Coca-Cola ovaj objekat u sportskoj hali izgleda ovako. Uskoro će nam se pridružiti sportski klubovi i mislim da svi ljubitelji sporta danas i sportisti imaće šta da prikažu i šta da vide u ovoj hali. E, ajmo sad to. Pa eto, jednostavno... Imaju šta da prikažu i šta da vide, tako? Jeste. Jednostavno, to otvaranje zaista glamurozno izgledalo. Imali smo posetu celog vrha države koji nam je ukazao čas da dođe taj dan tamo da vidi kako sve to izgleda. Imali smo prepunu halu sportsku, dakle, bilo je oko 3000 ljudi da isprati sve to, jer ljudi su se uželeli. E sad, samo izvini, molim te, samo imamo to pod brojem 4, s tim što je napomena za našu režiju da će se na kraju ove pokrivalica, pričat ćemo iz studija, ali na kraju će se obratiti premijer Vučić, pa bi voljeli da to čujemo kako je to obraćanje izgledalo. To je na samom kraju ovog priloga, odnosno ove pokrivalice, to je broj 4. Evo, upravo dok Ivan, naš gost, priča o tome, da malo pogledamo te slike. Dakle, prepuna, evo. Evo vidite, imamo tu norveškog ambasadora, premijera i gradonačelnika koji onako u nekom spontanom druženju sa decom i sa sportistima su uspeli da uveličaju ovaj naš dan. Ja sam tu primetio i sad ćemo svi danas da se uverimo da je naš premijer odličan golman. Evo ga. Ne možeš da ga mu daš gol. Odbranio je gol. Ma odbranio više puta, sad ćemo da ga, ne znam ko puca do duše. Puca norveški ambasador. Jer on. Ruku na srce, baš i nije neki sportski tip, ali... Ali sad onako... 3 metra puca ljudi, sad ćemo da vidiš da ovaj... Ali znaš se, ima refleksija čovjek, nije da nema. Ima kako da ne. Evo, vata on. I na kraju je publika vikala, pusti mu jedan gol. Ali ovaj ne pušta. Ali premijer ne pušta. Ne, da. Ne može. Takav je, nema šans. Sve brani. A možda diplomatski da su ga zamolili ovako nekim kanalima da kaže ajde nekako, to kreni se, pogledaj tamo levo, on nek ti mune. Nije dozvolio premijer, tako? Nije poklekao, nije... Evo ga, ovaj ne... Šutira, nije pustio da primi, evo vidite tribine u pozadini, zaista prepune tribine. Dobro, i druženje je bilo tako na nivou. Kako da ne, uspeli smo da glamurozno otvorimo ovaj objekat. Ovo su retki trenuci, moram da kažem, kada možemo da vidimo našeg premijera u ovakvoj jednoj situaciji. Obično je uvek ozbiljan, u sve sređene neke strašno važne probleme, bilo da je ovde, bilo da je napolju, ali ovo je jedno zaista opuštajuće druženje koje, eto, možemo da se uverimo da je i taj neki u tom nekom, na toj nekoj situaciji se dobro snalazi. Pa povod je bio zaista lep. Ovo je fenomenalan. Klinci su bili tu onako raspoloženi i svi su ga nešto pitali. A kako ne? On je imao energije i želje i volje da se svakim stane da popriča i mislim da se i on lepo proveo, što je najvažnije, da nekako skrenuo misli sa tih nekih teških tema i da
je proveo jedno lepo prepodne sa nama u Obrenovcu. Evo, tu su u pratnji predsednik opštine Miroslav Čučković i direktor EPS-a Milorad Grčić. Jeste, evo vidimo sada, evo, sa dečacima i devojčicama i to je mnogo lepo bilo, jer jednostavno, pravi način da, evo, nema mnogo vremena za tako nešto, da? Kad su takvi poslovi, stan, te ovamo, te namo. I daj Bože da imamo stan. Kako ste ga nagovorili da doći? Ajde. Ozbiljno vas pitam. Pa da vam iskreno kažem, nije bilo teško jer kada je ovakav povod kao što je povod, morali smo da uskladimo vreme do duše malo sa njegovim vremenom i sa vremenom ambasadora, ali zaista nam je bio drag gost i zaista smo mu zahvalni što nam je prvo pomogao da sve obnovimo, bez njega ne bismo uspeli da obnovimo. Na neki način je i ponosan bio što je lično. Upravo to, neki lični pečat, jer mi sigurno ne bismo nikada uspeli da nađemo sredstva da vlada Srbije nije preko Norveške ambasade uspela da ne dođe šestva i danas svih 70 ljudi koji su našim norveškim prijateljima, da se zahvalim vladi Kraljevine Norveške, ministru spoljnih poslova Berge Brendeju, da se zahvalim njegovoj ekscelenciji gospodinu Bjornstadu, jer oni su izdvojili ogroman novac za Obrenovac. Samo za Obrenovac je norveška vlada dala 2,3 miliona evra. Ogroman novac. I ja nemam šta da se pohvalim, sem činjenicom da mi je ovo 40. put da sam u Obrenovcu, da smo gotovo sve javne objekte obnovili, da gradimo autoput, da smo doveli Meitu, da zapošljavamo ljude i da ćemo nastaviti da brinemo o Obrenovcu. Tako je, Obrenovac počinje ključna, yes. Tako, postoje ključna tačka kada je koridor 11 u pitanju, Obrenovac Preljine, ili tako, pa dalje prema Jadranu i to tako ide. Jeste, ide, išlo se autoputa, tiče i izuzetno brzo se radi i gradi. Takođe, što je bitno sa neke ekonomske strane, dosta obrenovačkih firmi na toj deonici radi i to je nekako povećalo priliv sredstava u grad i naš grad je malo takođe živnuo zahvaljujući tom autoputu. Ali se vraćamo mi u našu sportsku halu i uopšte ono što je tvoj sad oput i resor. Ajmo malo o tim tehničkim detaljima. Evo šta sve ovde ja imam napisano, prosto neverovatno. Pa ne bi bilo loše možda da nam ovako malo... Sportska hala je pogodna zašto sve? Za treninge, za... Sportska hala je trenutno najmodernija u Srbiji, to je sigurno najmoderniji i najskuplji parket, kako opet to zvučalo. Podloga adekvatna, da, podloga zaista adekvatna za sve međunarodne utakmice svih sportova. Dakle, po propisima svih federacija međunarodnih, ozvučenje, osvetljenje, klimatizacija, tribine, semafori, dakle sva oprema i sve ono što prati jednu salu, slačionice potpuno obnovljene. Evo ja pozivam sportske saveze i granske nacionalne saveze da dođu, da budu naši gosti, da se uvere kako to izgleda sjajno i ono što je najvažnije jeste da smo sve klubove koji su trenirali u toj sportskoj hali ranije vratili i evo sada je u planu da se organizuju različita prvenstva kako državna, balkanska, evropska, svetska, jer zaista smo konkurentni što se tiče sportske hale u Srbiji. Što? Samo trenutak, neko pokušao da nam se javi, da čujemo ko, halo? Izvolite. Aleksandar ovde iz Obrenovca. Aleksandar, izvolite. Pa, vi ste postavili jedno interesantno pitanje. To je? Ali mislim da nismo dobili neki precizniji odgovor. Šta se uradilo na strukturi i na pumpama koje izbacuju tu višak vode iz tih kanala u Obrenovcu, da ne bi došlo možda do neke slične ili manje ili veće katastrofe. Tako da me interesuje šta se na tom polju uradilo, a ovo sve je pohvalno i naravno Obrenovac zaista danas izgleda drugačije nego pre poplave. Ste vidjeli kako izgleda sportska sala? Tako da bih me i to interesovalo, jer ljudi, ne samo ja, nego mnogi su zabrinuti od neke eventualne buduće katastrofe. Dobro, naravno, nego sam teo da vas pitam kako ste vi doživjeli otvaranje ove sale. Ste išli da vidite kako to izgleda? Pa, da vam pravo kažem, nisam išao na to otvaranje, ali išao sam u Dom kulture, fino, to izgleda super.
sam Obrenovac je sada već maltene drugačiji grad nego pre poplave, ali me interesuje, ne samo ja, nego i moje komšije, ponekad razgovaramo o tome, o toj situaciji, šta ako se nešto ponovo desi, da li je to nešto obnovljeno, da li te neke pumpe rade, da li to, eto, u tom stilu. Hvala vama puno što na uključenju na tom pitanju jeste, to je znači ono što bi trebalo sve da nas zanima, da li je moguće drugim rečima se ovako nešto ponovi, šta je urađeno da se ne ponovi. Ako sam dobro shvatio, prenosim, ali to je već naš Ivan lepo razumeo. I odgovor je kakav? Razumeo sam, prvo hvala što ste se javili, hvala vam na pohvalama za izgled grada i Sportsko kulturnog centra. Što se ovog pitanja vašeg tiče, ja recimo znam ono što smo uradili kao mere preventive, odnosno uvežbavanja štaba, odnosno pripreme svih ljudi relevantnih. Što se tiče samih kanala, pumpa, crpna stanica je obnovljena. U planu je sljedeću godinu se obnove još dve crpne stanice. I ono što je jedina i suštinska zaštita Obrenovca u budućnosti jeste ovaj državni plan koji predviđa 11 retenzija duž Kolubarskog sliva. Dakle, u planu je da se na teritoriji opštine Šabac, Valjevo, Ljig i Obrenovac uradi 11 retenzija koje će sav višak vode iz Kolubare i njenih pritoka prihvatiti. To je nešto što je trajno rešenje. Na pitanje da li je moguće se ponovi ovako nešto, pa ja sam zaista ozbiljan čovjek, ne mogu da dam odgovor na takvo pitanje. Niko od nas normalno nije očekivao da će se ono dogoditi. Ono što jeste zatajilo jeste sistem obaveštavanja, koji opet nema veze sa opštinom Obrenovac. Da smo imali informaciju, sigurno bismo smanjili svu štetu, ali ajde da se ne vraćamo sada na to. Nažalost, desilo se to što se desilo. Dakle, ja predlažem da jedan dan predsednik opštine bude gost vaš ovde, koji i te kako dobro zna i sve ono što smo pripremali svih ovih poslednje dve godine nakon ove poplave, pa prosto da ne budem ja taj koji će da priča o tome, jer deo posla taj je predsednik, ovaj predsednik je neko ko je dao sve od sebe da tako nešto reši, i voleo bi da čujete i vi i naši sugrađani od njega šta je to sve urađeno i na koji način se štitimo, ali ovih 11 retenzija koje sam pomenuo jeste jedan državni veliki plan i u toku je u toku su predradnje za tako nešto. Dobro, Beograd ima Beer Fest, pa Beograd ima milijon nekih manifestacija, tu je, Obrenovac je naravno tu, nije to preko sveta, čas posle čovjek može da stigne. Međutim, da li postoji neka ideja da se neke slične manifestacije održavaju u Obrenovcu? U svoje vreme sam bio gost kao član ljudi koji su učestvovali na Beogradskom proleću za decu u Domu kulture u Obrenovcu. Taj festival više ne postoji, nažalost, ni deči, ni za odrasle, ali postoje različite muzičke svetkovine, događanje i tako dalje. Kad je kultura u pitanju, kakvi su tu planovi, Ivane? Pa evo, što se same kulture tiče, večeras ćemo imati premijeru filma Jesen samuraja u 18. u 20.30. Na obe te premijere ekipa filma će pozdraviti našu publiku. Dakle, glumci iz filma Jesen samuraja će doći u Obrenovac i pokloniti se našoj publici, jer deo filma je sniman u Obrenovcu i to je jako onako jedna lepa stvar za naše posetioce. Projekcija u 20.30 je gotovo rasprodata cela u predprodaji. Pozivam ljude, dakle imaćemo i sutra takođe od 18.00 i od 20.30 projekciju. Pozivam sve ljude da dođu da pogledaju taj film. Ja sam ga gledao, zaista je sjajan. Zatim, 14. oktobra, posle više od dve godine, imat ćemo pozorišnu predstavu u Obrenovcu na našoj velikoj sceni. Dve godine nije bilo. Apsolutno, i više od dve godine nismo imali pozorišnu predstavu. Gostovaće pozorište na Terazijama sa predstavom Grk Zorba, jedna lepa, velika predstava, poznata, jedan sjajan muzikl, glumci Desimir Stanović, Jelena Stjepanović, Jelena Jovičić i mnogi drugi. Zaista nešto što će privući veliku pažnju ljudi u Obrenovcu, a i šire.
I pregrš dečjih predstava koje organizujemo, evo juče smo imali preko 1000 dece iz obdaništa, dakle posle dve godine se deca organizovano vraćaju bioskop preko obdaništa u okviru njihovih programa. Gledali su sinhronizovani crtani film i to je onako bila zaista sjajna i neverovatna atmosfera, nekako nam je svima bilo puno srce što je opet puna sala dece. Jer ideja je da mi tu decu edukujemo, da ih vratimo u bioskop i pozorište i da ih naučimo da kada porastu prate tu lepu umetnost kao što je film, kao što je pozorište, kao što je naša galerija gde često imamo ozbiljne umetnike koji izlažu svoje slike, fotografije, vajarska dela i sve ostalo. I nekako naš centar je mesto svih tih lepih stvari. Nedavno smo školicu sporta otvorili za najmlađu decu. Pet profesora fizičke kulture koji su zaposleni kod nas rade sa tom decom. To je dobro. I to je nešto što je recimo konkurentno u celom Beogradu. Dakle, pet profesora fizičke kulture sa najsavremenijom opremom u sportskoj hali uči malu decu da se zaljube u sport i da od malih nogu ih usmere na sport. Sada vi izvolite, odakle zovete? Dobro jutro, Milan ovde, ja zovem iz Niša. O, kako je u Nišu? Evo, super, nije loše. Nije loše, nije hladno, ne pada kiš? Pa tako, malo pada, malo je sunčano i tako, mešovito. I šta kažete? Pa dobro je, super je. Teo bih da vas pozdravim, vas i vaše gosta. Hvala. I hoću da kažem da sam u Obrenovcu bio, s obzirom da radim kod vojske, danas sam slobodan. U Obrenovcu sam bio na ispomoći kad je bila ta elementarna nepogoda. I pošteno do sada nisam ni očekivao, niti sam gledao i pratio šta se dešavalo, ali evo sada sam gledao ovu sportsku dvoranu, premijera i sve to i mogu da kažem da svaka čast, znači fantastično je to što je urađeno. Ja sam bio u Obrenovcu, ali kažem ponovo na ispomoć kad je bila najgora situacija, posle toga smo bili u Teki i sve to i čisto sam teo samo da kažem da mi je mnogo drago što je Obrenovac znatno obnovljen i ova sportska dvorana, ja se bavim sportom, što je napravljena prvenstveno zbog dece i zbog svega toga. Znači sve pohvale, teo sam samo da se uključim, da se javim i da pohvalim sve to. Hvala vama puno, kojim se sportom bavite? Fudbalom isto. Pa zašto, da li je moguće? Pa, moguće. Pa kako bre, više taj fudbal, ne gubite entuzijazam, a? Ne, nikada. Što, pa kako, na kojoj poziciji igrate vi? Ja samo napadač. Samo napred. Pa kad je vojsko u pitanju. Tako je. Mada kažu da je dobra odbrana, mnogo važno da bi ovi napadači baš ne mogli tako. Da... Ma ja kažem da je napad najbolja odbrana. Pa to kažu mnogi. Tako je. Samo ne rade to u praksi. Da. E tako. Dobro, kada smo kod Niša u pitanju, kakva je tu situacija? Je li tu sad nešto malo bolje, malo drugačije? Živno Niš malo industrijski, poljoprivredno? Pa jeste malo bolje, šta da vam kažem, u suštini... A kažete je iskreno? Pa u suštini nešto onako, nešto posebno, ali živi se da se kaže sad. E, vidite nas dvojicu kako izgledamo, jel vidite? Da. Kada nas dvojica dođemo u Niš, vi kažete idite tamo, gde tamo? Pa, idite tamo, sad. Gde? Gde, a da se ne razočaramo, da nam bude ovako još lepši osmeh na licu? Što se tiče ovako, da izađete, da izađemo malo da vidimo šta tu. Ima dosta toga, ima lepih kafana, ima lepih kafića. A to vas pitam. Mi smo ljudi za kafane. Ima dosta toga. E, a recite mi sad, šalu na stranu, a kada su ovakvi sadržaji u pitanju, kada je recimo kultura u pitanju, kada je sport u pitanju, bazeni, je li to... Funkcioniš u Nišu recimo blizu kao što je u Obrenovcu ili je drugačije? Pa funkcioniše, mogu da kažem da je sportska hala Čajir isto obnovljena u zadnjih nekoliko godina, teren Radničkog je isto napravljen, što se kaže, po standardu, u mnogo, mnogo, mnogo boljem stanju nego što je nekada bilo. Bio, da. Sad je tu oko hale Čajira ovih sportskih bazena i to za decu i za to urađeno je u zadnjih godinu dve isto, super je, znači za decu je prava radost. Baš je urađeno, znači što se... E, hvala vama puno na javljenju i na podršci, je li tako, Ivane? Tako, hvala puno. Hvala vam puno što ste pozvali, drago mi je da smo se čuli sa nekim iz Niša baš danas.
jer nekako kad se pomene malo taj jug i sve to, nekako mi se odmah i Leskovac i Niš i ovaj, nekako se drugačije malo osjetim. Lepo mi je, lepše se osjetim. Eto, nek mi bude oprošteno. Ne samo zbog Klope. Jeste. Ima taj kraj dušu. Ima taj kraj dušu. Ja imam dosta prijatelja. Ovaj, i da vam kažem iskreno, i u poplavama smo dosta prijatelja stekli. Ovako, kao što su ovi ljudi iz vojske, iz policije, iz svih tih nekih službi. Zaista i danas se čujemo, posećujemo porodično i ovaj, hvala svim tim ljudima što su bili uz nas. Čovjek sportista, kada malo da se vratimo malo i na taj teren sportski, kakva je situacija sada kada je ovaj, kickboks u pitanju, kada je Savate? Pa što se Savate tiče, baš smo u nedelju imali trofej Beograda, jako posećeno takmičenje. Da pojasnimo gledalcima koji ne znaju. Savate je? Savate je francuski boks, vrlo sličan kickboksu, razlika je u nekim ovaj, drugačijim udarcima i u trikovu. Dakle, triko je nešto što je specifično Savate i neke patike slične bokserskim patikama. Udarci su manje više onako isti ili slični. Jako atraktivan sport borilački, jako popularan kod nas, verovali ili ne. Ovaj, što se tiče naše reprezentacije, jedna od najboljih reprezentacija na svetu, ozbiljna odličija osvaja. Evo sad smo nedavno na prvenstvu sveta bili drugi posle ovaj Francuza u generalnom plasmanu i to je nešto što zaista onako ispunjava. Kickboks također, ja sam aktivan u Kickboks savezu Beograda, ozbiljno radi, ozbiljan broj klubova, ozbiljan broj takmičara, jer ono što jeste najvažnije je da svaki sport bude dovoljno masovan kako bi što više mladih ljudi se uključilo, da ne bi ti mladi ljudi razmišljali o nekim negativnim stvarima, da ne bi ovaj, se bavili ulicom i nekim glupostima, da budem opet banalan. Tako da svi u sportske sale, svi na sportske terene i što više deca u bilo kom sportu, mislim da je to jedini način da se nekako pobegne u zdrav razum i da imamo zdraviju naciju. Obrenovac ima tu tradiciju od odvođenja dece na besplatna letovanja, na besplatna zimovanja. Imali šanse, imali para, imali dobre... I dalje funkcioniše taj projekat kod nas od 2013. Dakle, sva deca od prvog do četvrtog razreda idu besplatno na zimovanje i letovanje na naše najlepše planine, dakle, Bukulja, Tara, Rudnik i tako dalje. Nije stalo, funkcioniše. Dakle, svako dete od prvog do četvrtog razreda, bez obzira na finansijsko stanje, ide na taj, tako reći, klimatski oporavak i to opština finansira. Ako je klimatski oporavak? I to opština finansira. Naš drugi veliki projekat jeste besplatan sport za svu decu. Dakle, od 10 do 18 godina svako dete besplatno trenira sport u Obrenovcu, a opština finansira članarine sportskim klubovima i na taj način mi smo... Žive klubovi, a deca se bave sportom. Obično su najtalentovanija deca iz nekih socijalno ugroženih porodica i to se prikazalo kao tačno. Danas svako dete, bez obzira da li mu otac radi na pijaci, prodaje krompir ili je, ne znam, nija pilot, ima mogućnost besplatno da trenira sport u klubu po izboru, sport po izboru i to na kraju mjeseca opština plati tim klubovima, a ti klubovi opet ne moraju razmišljati kako će decu prevesti na takmičenje, kako da kupe opremu, kako kupe loptu, kako kupe neki rekvizit i to je jedan onako lep krug gde ljudi koji su u organizaciji sporta kao sportski treneri mogu da žive od toga jedino u Obrenovcu. Meni je mnogo drago što smo se danas družili. Ivan Jegorović je vršilac dužnosti VD Sportsko-kulturnog centra u Obrenovcu. I ono što smo danas čuli, a i o nekim našim ranijim druženjima, je vrlo pohvalno, za svaku pohvalu, pre svega zbog toga što i ti i tvoje kolege imate ogromnu energiju koju sad će ozvučiti kao parola, a nije, usmeravate tamo gde je potrebno, pre svega za decu, za mlade, a onda naravno za sve stanovnike, pa ja volim da kažem stanovnici. Obrenovčanke, boga mi, ne može tu ništa da se zameri. Tako, ja bi ti se zahvalio još jednom na pozivu i svaki put kod tebe ovde se zaista prijatno osjećam. Nekako ljudi imaju tremu na televiziji, a kod tebe je to nemoguće, onako uz kaficu. Da, upravo tako. Osjećam se kao u svojoj dnevnoj sobi. Pa dobro, ako ste se i vi tako osjećali kao u sopstvenoj dnevnoj sobi, onda mi je drago zbog toga. Naravno ste tu negde bili, ili ovde, ili ovde. Bili smo svi zajedno i to je neka ta dvosmerna ulica, dakle, jednako vi učestvujete u našim kreacijama koje se zovu Uzvitanju kafu. Ivane, hvala.
polako sada, jeste taj put mnogo dobar, ali polako do Obrenovca. Vama hvala što ste danas bili sa nama, prijatno.